Predsednik Vučić je predsedavao sednicom Saveta za nacionalnu bezbednost, koja je počela jutros u 8 sati u Palati Srbija. MUP Republike Srbije doneće odgovarajuću odluku. U slučaju da se otkaže Europride, organizatori će moći voditi pravni spor pred Upravnim sudom, a pre toga se mogu žaliti MUP-u. MUP će doneti odluku 96 sati pre održavanja događaja, a onda organizatori mogu da reaguju. Nećemo da se igramo i da se sprdamo, da izmišljamo gluposti, da zabranjujemo zbog majmunskih boginja, da pokušamo da unižavamo ljude. Mi smo zabrinuti za bezbednosnu situaciju. Situacija za nas je teška jer ne želimo da imamo bilo kakve sukobe koje mogu eskalirati. Moglo bi da dođe do većih nemira, sukoba u kojima bi naša sila morala da bude veća, a to su stvari koje bi želeli da izbegnemo. Ti ljudi mogu da se okupljaju po konferencijama, ali o svemu drugome MUP će obavestiti i njih i građane Republike Srbije, rekao je predsednik.